Poštovani sugrađani, dragi prijatelji, pozivam vas da izađete na izbore i da iskoristite svoje prava koje su zagarantovana ustavima i zakonima Republike Srbije. Pozivam vas da glasate za ljude koji su spremni da preuzmu odgovornost za naš grad, za našu Srbiju, ali ne žele da dele tuđu neodgovornost. Pozivam vas da glasate za ljude koji neće da prave kompromise kada je u pitanju budućnost razvoja grada i naše Srbije. Pozivam vas da ujedinjeni zajedno izađemo na ove izbore, da glasamo za budućnost naše dece, našeg grada, našeg Požarevca, naše Srbije, jer samo tako Srbija može pobediti. Kampanja je završena, ovo je, što kažu, već kraj, ovo će narod da kaže šta misli o svemu onome što smo rekli u kampanji. Mi očekujemo izbornu pobedu, kao i uvek do sada u gradu Požarevcu, jer govorim uvek da kvalitet ljudi treba da odredi gde je ko danas. Snagu naše partije odredit će građani grada Požarevca, pa očekujem da ćemo dobiti to poverenje, jer mislim da grad Požarevac neopravdano nazove godinama unazad i očekujem da i vlast sutra i opozicija svako da doprinos u unapređenju načina življenja u našem gradu. Prvo i osnovno, znači, mora privreda da se pokrene, pa kad imamo snažnu privredu, imat ćemo i razvijen grad. To je osnova, ono što kaže i normalno, ono što uvek govorimo,
Nije dobra vlast, nijednako ne zapošljava mlade. Velike su obaveze pred bilo koje vlašće, ali mislim da nešto što treba da vezuje sve nas, treba da nas vezuju žitelji grada Požarevca, treba da nas vezuje ljubav prema našem gradu i to je osnov da se uspe. Nadam se da ćemo uspeti u tome i dati svoj doprinos u razvoju grada. Poštovani gledalci, u toku je glasanje na izbornim mestima širom Srbije. Mi se nalazimo na izbornom mestu 5 u Kostolcu, gde su glasali čelni ljudi gradske opštine Kostolac, predsednik gospodin Ivan Savić i predsednik Skupštine Nenad Marković. Za televiziju Viminacijum Nikola Milanović i Đino Josić. Očekivanja posle izbora? Pa, očekujemo da Srpska napredna stranka predvođena Aleksandrom Vučićem i gospodinom Banetom Spasovićem na lokalnom nivou osvoji ubedljivu pobedu i većinu u Skupštini i grada Požarevca i većinu u Skupštini Republike Srbije. Posle izbora očekujemo da Srpska napredna stranka posle pobede naravno bude apsolutni stožer u gradu Požarevcu i Republici Srbiji i da se krene sa dugo iščekivanim promenama koje smo najavljivali intenzivno u ovoj kampanji. Biračka mesta su otvorena onako kako je to predviđeno zakonom i za sada nije bilo nekih spornih situacija u vezi samo procesa glasanja niti narušavanja izborne procedure. Na ovim izborima očekujemo i rezultat koji će da
da nastavi promene koje je započela vlada Republike Srbije na čelu sa Aleksandrom Vučićem i očekujemo pobede na ovim izborima. Danas je vrlo bitan dan za grad Požarevac, gde lično očekujem da se svi požarevljani ujedine i da lista pod rednim brojem 1 odnese apsolutnu pobedu i da u ovom gradu dođu pravi ljudi koji će napraviti jedan novi Požarevac. Zahvaljujem se svim biračima Nove Srbije, Srpske napredne stranke, građanima koji žele da podrže svu ovu listu što su nas podržali i zajedno da od sutra već počnemo da gradimo novi Požarevac.